Zdravo svima, nadam se da su vam se prethodni klipovi dopali, jer sad prelazimo na sljedeći serijal klipova, dakle logaritamske nejednačine. Znači spremite kokice i nastavljate da gledate. Što se tiče nejednačina, znači čim pročitam zadatak rešiti nejednačinu, znači očekujem da vidim nekakav odnos, nešto od ovoga što je vama poznato još iz osnovne škole. A inače, kad smo kod odnosa, reč logaritam se sastoji od grčkih reči logos, što znači odnos, i aritmos, što znači broj. Tako da, eto, na neki način to mi je palo na pamet. E sad, što se tiče logaritamskih nejednačina, ja moram da vodim računa o dve stvari. Prva stvar, to su uslovi. Znači, bez uslova ne počinjem da rešavam zadatak. I druga stvar o kojoj vodim računa, to je osnova. Znači, da li mi je osnova veća od nule ili mi je osnova manja od nule? Znači, to su dve različite situacije. Da li će mi osnova u logaritmu biti veća od nule ili će mi osnova u logaritmu biti manja od nule? E sad, kako bi mogla da izgleda neka najprostija logaritamska načina. Znači, ovde mi nije cilj u ovom klipu da ovde iznesem neku teoriju koje niko neće hteti da gleda ove klipove i neće hteti ovo da vežba, nego mi je cilj da kroz jedno 4-5 lakših primera da vas uvedem u ovu oblast. Znači, lakši primeri podrazumevaju da ja u osnovi neću imati nepoznatu, znači u osnovi će biti pozitivan realan broj različit od 1. Tako recimo, na primjer, kako bi mogla da izgleda neka jednostavnija logaritamska nejednačina. Logaritam od x za osnovu a veće od logaritam od broja 5 za osnovu a. Ja ovde pre nego što počnem da rešavam ovaj zadatak, ja ovde imam uslove. Uslovi, znači x mora da mi bude veći od nule. Dakle, logaritam ne može da bude od, nije definisan negativnog broja. Znači, to su mi uslovi. I ja sad ovde imam dva slučaja. Prvi slučaj i drugi slučaj. Znači, prvi slučaj, drugi slučaj. Prvi slučaj. Ako mi je osnova logaritma veća od 1, znači, a je veća od 1, znači, osnova je veća od 1, nejednakost ostaje ista. Znači, ako je osnova veća od 1, nejednakost ostaje ista. I drugi slučaj, ako je osnova između 0 i 1, znači osnova a mi je između 0 i 1, nejednakost se menja. Znači, ovo mi je drugi slučaj. E sad, ovo ćemo najbolje vidjeti na nekom konkretnom primjeru. Sad ćemo da vidimo primjer. Znači, neka mi ovde bude primjer 1 i primjer 2. Primjer 1, primjer 2. I da vidimo. Primjer 1, logaritam od x za osnovu 5 je veće od logaritam od broja 3 za osnovu 5. To mi je prvi primer. A drugi primer koji bi rešio u ovom klipu jeste primer logaritam od x za osnovu 1 petina da je veće od logaritam od broja 3 za osnovu 1 petina. E sad, ovaj prvi primer i drugi primer izgledaju dosta slično. Znači, jedino se razlikuju u ovoj osnovi. Ovde u primjeru 1 mi je osnova veća od 1, a u ovom drugom primjeru mi je osnova manja od 1. Znači, otprilike ista je tehnika s kojom ću rešavati ove zadatke, samo jedino što se razlikuje jeste ova osnova. Znači, podvučem zadatak i rešavam. Prvo, uslov. Uslov je da x mora biti veće od 0. Dakle, moje krajnje rešenje moram da presečem sa ovim uslovom. Znači, sad kad sam uradio uslov, sad gledam osnova. Osnova mi je veća od nule,
veća od 1, veća od 1, dakle osnova, dakle nejednak, osnova veća od 1, nejednakost se ne menja. Nejednakost, nejednakost se ne menja. Dakle, ja ću antilogaritmovati levu i desnu stranu i ostaće mi samo da je x veće od 3. Dakle, s obzirom na to da mi je osnova veća od 1, nejednakost se nije promenila. I sada treba ovo moje rešenje preseći sa uslovom zadatka. Dakle, na brojevnoj pravoj imam 0 i 3. Uslov kaže da je x veće od 0, a rešenje ove nejednačine kaže da je x veće od 3. Obzirom da su ovo stroge nejednakosti, u osnovnoj školi stavili bi ovde prazan kružić. U srednjoj školi se ne insistira na stavljanju ovog punog ili praznog kružića, u zavisnosti da li su stroge ili nisu stroge nejednakosti. Ovde je stroga nejednakost i mora prazan kružić, što znači da 0 i 3, da x ne može da bude u uslovu 0 i da x ne može da bude 3 u ovom rešenju. I sad šta je meni presek? Presek jednog i drugog bit će mi od 3 do beskonačno. Znači, konačno rešenje x pripada od 3 do beskonačno. To mi je konačno rešenje. Gotov primer 1. E sada, hteo sam paralelno da radim i ovaj primer 2, čisto da vidimo situacija, šta se dešava kada mi je osnova između 0 i 1. Dakle, prvo, uslov. Uslov. X veće od 0. Drugo, osnova je manja od 1. Od 1. Nejednakost se menja. Kada budem antilogaritmovao, se menja. I sada ja ću, pošto imam logaritam sa leve i sa desne strane sa istom osnovom, ja ću ovo antilogaritmovati. Ostaće mi x. Obzirom da mi je osnova manje od 1, nejednako se menja. Umesto veće, pišem manje od 3. Dakle, rešenje ovog primera jeste da je x manje od 3, međutim, ovo treba sad preseći sa uslovom zadatka. Znači, brojevna prava 0, 1 i sad uslov kaže x veće od 0, rešenje kaže x manje od 3 i ovde presek, pošto su stroge nejednakosti, u osnovnoj školi stavljat ćemo prazan kružić, znači rešenje je, ovde ide 3, rešenje x pripada od 0 do 3. Ovo je krajnje rešenje zadatka. Tako da, to je to. Dakle, znači, isti je primer, samo se osnova razlikuje. Znači, najveća razlika je ovde, da li mi je osnova veća od 1 ili mi je manja od 1.